Sinoć tokom nominacija su drugari su birali između reality učesnika Zvezdana Slavnića i Žane Đorđevića. Prva koja je nominalna bila je Ana Ćurčić. Ja bih prvo o Žani. Mislim da je ona pravi prijatelj, da ima dostojanstvo, stav šmek, našla mi se ovde i veoma je objektivna i neko sa kim ih se napolju sigurno družila, rekla Ana pa je krenula da komentariše Zvezdana. Sinoć smo imali jednu situaciju, ja sam sinoć imala s njim situaciju zbog koje sam shvatila što sam se zaljubila u njega. On ima veliku dušu, ali je zaključao neke osobine koje su jako dobre. Istakla je ona pa dodala: pokaži kako se boriš za prijateljstvo i svoje odnose, kako si naučio iz kuće iz koje dolaziš. Postaću ti izolaciju da se odmoriš jer ti to treba, rekla je Ana, a mnogi u Beloj kući su ovo protumačili kao njenu osvetu Zvezdanu, koju je prevario sa Anđelom.